Brate, raskinula s njim, on je on imao devojku. Nema kako da se kenja. A da, ona je svesna gde, brate, ko je on bio, gledala je, znači. Da, ali naravno, sastana. U, mi žene smo baš sastane. E, oblakala. Svaka misli može da ga promeni. To, pa ne, to svi mislimo, svaka dečka. Ja, ja, da imam. A to se nikad ne desi. Tako da... Šta mi da radi? Ti samo skuliraj to, ono, tvoju, a ti, brate, ne šta ti kažem. Ovo je se opet zagu, Koreda. Molim? Opet si zagu. Opet si na isto. Opet sam? Opet si na startu. Kako startu? Jebe, te retardiru, gađa ćete ovog mecenica. Ne znam sad... Kako sam mislila da se promenio, majke mi? Kako to misliš? Nekako bio si drugačiji, vrat. U kom smislu? Ti si ne... Poznaj. Cool, vrat. Ta vaša greška. Ti da sam isto kodeš? Da. Jesmo? A šta ja radim, brat? Ja teram nekog na nešto. Možda taj moj brat je rođen... Šta sam mi sad krivi, vrat? Nijednog normalnog 89 generacije... Ja, znaš da, kažem, sledeći Hitler će biti generacija 89, nakon generacija 89, tako da samo svi izjavajte, Boga ovo. Ja ništa nisam nikom rekao, ništa nisam nikom obećao i ništa nisam ni uradio na kraju. Vlasite za žižu.